strana grada, u središte tribine postoji samo jedan cilj, samo jedno ime. Zna se ko prska vodom, ko atmosferu diže. Zna se čije grad i zna se ko su pičke. Prati naš ritam ako stojiš tu sa nama. Kada god igra zvezda, tekma nije mala. Zvezda nje je uvek isto protiv Sevojna Reala. Novih 90 minuta, pesma nije stala. Nešto si rekao, brate, bolje pričaj glasnije. Nemoj sad da kenjaš, brate, kajat ćeš se kasnije. Nije da me briga, brate, možeš da se sakneš. Ako ti se ne sviđa, znaš kad smo je kragne. Kad se pale bakje, mara me na glave. Mislim korak u napred, jer ne bih da padnem. Crveno nam srce, ali crne su nam majce. Imaš naoružanje, brate, gađaj žandare. Naše snage mnogi danima brinu. Stigo ti je poziv, odazovi se i dođi, brate. Stani sa nama, pridruži se borbi. Dušmani su pokušali, nisu bili svesni. Šta može da se desi kad epicentar pobesni? Možda lažu narod, ali ja sam s tobom rasto. Tuko se po ulici, zbog tebe šaro krao. Ko ostavi drugara, nek mu umre majka. Krvave su ulice, situacija takva. Duh zvezdaštva jača svakog dana. Ko je s nama kad je teško, s nama je svakog dana. I ne postoje.